Bivša Playboy zečica Holly Madison je izjavila da je Hugh Hefner nije dozvoljavao promenu izgleda i da je vređao nakon što je skratila kosu. Kako je rekla, Hugh Hefner je navodno koristio sedativ kako bi primorao devojke da budu poslušne. Nalazila sam se u bezizlaznoj situaciji, nisam znala šta da radim, rekla je Madison u traileru za dokumentarnu seriju Secrets of Playboy, koja će početi da se prikazuje 24. januara. Ona je bila u vili Hugh Hefnera od 2001. do 2008. godine i tvrdi da ju je sve vreme psihički zlostavljao. Slomila sam se pod pritiskom da moram da izgledam identično kao ostale devojke i zato sam jednog dana odlučila da skratim svoju dugu plavu kosu. Ona je rekla i da je Hefner poludeo i počeo da urla na nju jer izgleda staro i jeftino, a on kao da nije bio maturi starac. Situacija je iz dana u dan postajala apsolutno sve gore i gora, konstantne kritike postale su nepodnošljive. Holly je postala depresivna i povukla se u sebe, ispričala je bivša zečica takođe. Hefner je isticao da ne dozvoljava konzumiranje bilo kakve vrste sedativa, ali je to bila laž. Kvalud je korišćen kako bi se žene opustile i pristale na njegove bolesne igre. Davao nam je polovinu tablete jer bismo se od veće doze onesvestile, ispričala je Hefnerova bivša devojka Sonja. Tako da, iako je ta vila izgledala bajno i sjajno, zečice su delovale nasmejano i srećno, to ipak nije bila istina. I sada istina konačno izlazi na videlo. Šta vi mislite o Hugh Hefneru i o ovim stvarima koje je radio? Subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.